Bunt Nišlija zbog značajno većih računa za grejanje poslednjih meseci konačno daje rezultate. Novi pregovori Udruženja Skupština stanara i gradske vlasti mogli bi za posledicu da imaju 20% niže račune sledeće grejne sezone. Zbog nove cene gasa predlog je da varijabilni deo bude 5,53 dinara po kilovat satu, što je za 2 dinara manje nego prethodne sezone, kaže većnik Miloš Banđur. I dodaje da predlog uprave toplane da poveća fiksni deo za 4 dinara nisu prihvatili. Naš stav je da ćemo prihvatiti smanjenje varijabilnog dela cene, ali da nećemo prihvatiti povećanje fiksne cene. Znači da toplana jednostavno mora da primeni mere racionalizacije koje smo im i naložili pre više meseci i da svoje fiksne troškove svede u takav okvir da postojeća fiksna cena to može da isplati, odnosno da zadovolji. U Udruženju Skupština stanara kažu da će novu ponudu razmatrati kada dobiju zvaničan dokument od grada. Došlo je do izvesnih ponuda što se tiče gradskih struktura, koje su sada mnogo povoljnije nego što su bili njihovi raniji stavovi. Kada dobijemo zvaničan dokument o rezultatima ovih razgovora, mi ćemo sa tim dokumentom upoznati Skupštinu predsednika. Pozivamo i vas da dođete na tu skupštinu, jer ćemo mi tada očekivati da se skupština izjasni o tome da li prihvata te nove ponude, te nove momente ili ne prihvata. Mi ne donosimo nikakvu odluku, zato bi bilo nekorektno da ja sada bilo šta korektno kažem dok ne dobijemo zvaničan papir. Za sada su pregovarali samo o ceni, a kako kažu, dogovorit će i uslove isključenja, odnosno obustave isporuke toplotne energije, kaže Banđur. Ta obustava će moći da se ostvari pod mnogo povoljnim uslovima nego do sada kada Skupština bude donela svoju odluku. Tako da evo ja i ovu priliku koristim da građane posavetujem sve one koji su podneli zahtev za isključenjem da to preimenuju u zahtev za obustavom isporuke toplotne energije. Ukoliko ih ovo, da kažem, novo sniženje cene ne motiviše da ostanu u sistemu. Do kraja septembra pre sednice Gradske skupštine biće završena konačna verzija pravilnika o načinu snabdevanja toplotnom energijom, a Udruženje Skupština stanara i celokupna javnost imaće uvid u nove odluke pre nego što budu usvojene na Skupštini, kaže Banđur.